rekli su da ima miks zona, evo ja ću da vas snimim i da pokažem ko mi nije dozvolio da uzem izjavu u miks zoni. Evo i tebe, gospodine člana upravnog odbora. Uđi tu, uđi tu. A kako ti možeš da uđeš? Jašo, izvini. Šta su ti rekli? Ništa mi nisu rekli, zna se da izjava je tamo u kurir zoni. Rekli su da postoji miks zona u kojoj ja mogu da uzem izjavu jer žurim da pošaljem za SOS.